nas ljudi. Nastavljamo vožnju. Opet. Ti Audi, sam smenim na cesti. U polit! Šta priča ovaj sat? Koliko razli godine? Ovo smo se zaletili. Treba vratiti rukavice. Jebek mi sram. Ujebo. Johnny! Sjebo sam ga. Ide brutalan zalet. Koji high speed! Malo novi bajk. Veliko hvala Marku na posuđivanju bajka. Na par minuta. Lijepo ide on.
da.